Poštovani gledalci, za Srbin.info povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave govori predsednik Narodnog slobodarskog pokreta u tehničkom mandatu, gospodin Miroslav Parović. Gospodine Parović, hvala na tome što govorite za Srbin.info o ovom temu. Poštovanje i hvala vama na pozivu. Hajde da krenemo od nacionalnog jedinstva. Postoje li zaista to nacionalno jedinstvo pod režimom Aleksandra Vučića, s obzirom se više puta se govorilo o tome kako režim Aleksandra Vučića zapravo polarizuje građane Srbije? Pa nažalost mi danas imamo nacionalnog jedinstva manje nego ikada u našoj istoriji, jer činjenica je da se režim Aleksandra Vučića ponaša tako da samo svoje glasače gleda kao Srbe i kao građane Srbije. Dakle, samo oni imaju nekakva prava, svi mi drugi nemamo apsolutno nikakva. Evo, uzmite primer prošle godine kada su bile vanredne one mere zbog koronavirusa, da smo svi mi bili zatvoreni u kućama, a da su horde navijača Veljka Belivuka i sličnih, tada još uvek u službi Aleksandra Vučića, mogli nesmetano da se penju na krovove naših zgrada i da odozgo puštaju isto one baklje i nekakve, kako se zove, pesme i ostalo. Tako dakle da se videlo da su oni u tom slučaju jednaki, generalno gledano, vidimo na tenderima, vidimo pri zapošljavanjima, vidimo u svemu da su građani Srbije koji su članovi Srpske napredne stranke i njihovi podržavaoci, da su oni nekako jednaki u ovoj zemlji, i to je nešto što je nedopustivo i to je trend koji je uveo upravo Aleksandar Vučić. Ko nije sa mnom, taj je protiv mene, a oni koji su protiv mene, protiv njih je sve dozvoljeno. Dakle, i u takvim uslovima pričati o nekakvom nacionalnom jedinstvu je u najmanju ruku sramotno. Iako je nama potrebno nacionalno jedinstvo, iako je nama potrebno da se okupimo svi i oko zastave i oko osnovnih simbola koje jednu državu čine kao takvom. Međutim, naša država je nažalost razvaljena, naše institucije ne funkcionišu. Dakle, mi sad trenutno, sem te zastave i himne, nemamo ni jednu odliku države. Dakle, nemamo sudstvo, nemamo policiju, nemamo vojsku, nemamo zdravstveni sistem, nemamo ništa što bi podrazumevalo državu u modernom smislu te reči. Dakle, imamo ove, da kažem, marketinške praznike koji se očigledno ne primaju u narodu, a nadasve postavlja se pitanje čemu nama drugi dan da obeležavamo nacionalno jedinstvo kada imamo, na primer, Vidovdan, koji je prirodan dan kada svi mi Srbi, gde god da živimo širom planete, imamo tu prirodnu, organsku vezu sa našim trajanjem, sa našom istorijom, koja seže više milenijuma u prošlosti, i shodno svemu tome, zašto ne bi bio dan nacionalnog jedinstva onaj koji bi prirodno trebao da bude, to je Vidovdan, a ne evo 15. septembar za koga 99% stanovništva ni ne zna šta se obeležava i zbog čega se baš na taj dan obeležava, a obeležava se zato što se jedan dan probudio Nikola Selaković, za koga slovi kao da on najbolje poznaje istoriju u Srpskoj naprednoj stranci, i rekao Vučiću: šefe, evo ajmo da danas proslavljamo dan proboja Solunskog fronta kao dan nacionalnog jedinstva. I tako je nastao praznik. Dakle, pa ako može jedan Nikola Selaković i takve karikature da nam određuju šta su nam nacionalni praznici, onda smo u većem problemu nego što smo svi mislili. Pitao bih vas, dakle, interesuje me jedna stvar. Dakle, ako uzmemo to nacionalno jedinstvo kao nekakav pojam, krije li se iza tog nacionalnog jedinstva zapravo želja za postojanjem jednog jednoumlja i želja za time da se određene teme uopšte ni na koji način ne preispituju? Pa dobro, mi smo duboko zagazili u tu priču da ovom narodu ne treba drugo mišljenje i druga institucija nego Vučić. I mi smo se sveli na državu kakva je bila, na primer, pod Milošem Obrenovićem. Dakle, gde je Miloš Obrenović u tom momentu, tu je država u tom momentu. Ako Miloš Obrenović ode u Kragujevac, onda je država u Kragujevcu, ako ode u Beč, onda je država u Beču, ako ode u Beograd, onda je u Beogradu, i to je bio jedan period u 19. veku kada smo mi imali državu vrlo sličnu ovoj danas. brojni ozbiljni ljudi toga vremena, kao što i danas brojni ozbiljni ljudi pokušavaju da građane osveste, da kažu čekajte ljudi, u modernom smislu te reči. Ne može država da bude tamo gde se nalazi vladar. Niti može bilo koji pojedinac da ima tu ulogu vladara tog tipa. Pa zamislite, evo na primjer, Angela Merkel je bila pre 2 dana ovde. Pa nije bila država Nemačka u Srbiji u onom momentu kada je Angela Merkel došla ovde. Nego je institucionalno funkcionisala bez obzira gde se Angela Merkel nalazi. Nisu svi mediji prenosili svaki korak Angele Merkel, čak evo nijednog jedinog slova u nijednom nemačkom mediju, čak i niskotiražnom, nije bilo o poseti Angele Merkel Srbiji. Da, zapravo RTS-ov komentator iz Nemačke je, citiram, rekao da nije bilo ni fusnote o poseti Angele Merkel Srbiji. Tako je. E sad, pogledajte kod nas, dakle, pa Vučić kad ode u Gadžin Han, svi mediji o tome izveštavaju. I on svaki dan ima neki takav događaj u kome jasno pokazuje da on nacionalno i državno jedinstvo smatra jedinstvo oko njega. I da on smatra da jedino podrška njemu i podrška njegovoj politici je ispravna, a da opet kažem svi mi drugi koji se ne slažemo bivamo proglašivani za neprijatelja, bivamo označeni kao neprijatelji države. Evo sada, ako iznesete jednu logičnu stvar, opet vam kažem, zbog čega nije Vidovdan dan nacionalnog jedinstva, oni vam skoče u oči i kažu da ste izdajnik i da se zalažete za zastavu država koje su nas bombardovale, a oni kače zastavu država koje su nas bombardovale. I gde vi tu onda vidite mogućnost za postizanje tog, opet kažem, preko potrebnog jedinstva po ključnim državnim i nacionalnim pitanjima. Dakle, to je potrebno, to svaka normalna država ima. Ali mi opet kažem, nismo normalna država. Ovde se trguje teritorijama, ovde jedan režim trguje Kosovom radi opstanka na vlasti. Evo sada vidimo da je litijum postao tema kao i Kosovo. Dakle, da sada i litijumom se trguje i teritorijama ispod kojih se taj litijum nalazi, na isti način, samo da bi se našao način da se dodvori Zapadu, da se ostane na vlasti. Sad treba da imamo jedinstvo oko toga da razrušimo zapadnu Srbiju, kao što je razrušena istočna Srbija, Smederevo, Bor i Majdanpek, dakle dolaskom Kineza, i šta onda da se oko toga objedinimo. A ako se usprotivite tome, onda vas ovi proglase, ovi teletabisi, da ste izdajnik. A pritom niti znaju, evo sad otiđite, anketirajte 90% naprednjaka da nabroje zastave, redosled boja na zastavi neće znati. Evo ja ću da potpišem. Pa poslali smo delegaciju na olimpijske igre nedavno koje su se završile, pa smo žensku delegaciju poslali sa bojama holandske zastave, jer kreator nije dobro poređao boje na suknjama devojaka. Evo, uzmite, pogledajte snimke i vidjet ćete da su pogrešno poređali boje na nacionalnim dresovima koji su nas predstavljali na olimpijskim igrama. Toliko vam znaju nešto o zastavi ljudi koji nas predvode i koji nam sada vade oči samo što nas ono ne probiju onim kopljem od zastave ko nije stavio na terasu. Opet kažem da bi se prikazalo lažno jedinstvo, jer ono u istinu ne postoji, a pravo jedinstvo dolazi kada imate funkcionisanje države, kada imate državu koja svoje institucije poštuje, kada svoj ustav poštuje, kada svoje zakone poštuje, i država koja poštuje svoje građane takođe, a ne da ih podvodi kao jeftinu radnu snagu, ne da ih podvodi kao ljude koji za jedan sendvič ili jednu dnevnicu odlaze na mitinge da tamo aplaudiraju. Dakle, nema u takvim uslovima jedinstva. Dakle, ne može biti jedinstva u tome, znači, a potrebno nam je. I dolazimo do ključnog problema. Dok je Vučića, imaćemo bagatelisanje svega, imaćemo bagatelisanje i nacionalnog i svega drugoga, samo da bi on folklorno prikazao da je nekakav predsjednik svih Srba, što nije i Bogu hvala nikada neće biti. To ste da spitam, šta bi zapravo značilo to pravo nacionalno jedinstvo po vašem mišljenju? Šta bi značio taj, često čujemo taj kao nacionalni konsenzus o ključnim nacionalnim interesima. Šta to u svojoj suštini znači, po vašem mišljenju? Pa pre svega moramo da napravimo Srbiju da funkcioniše kao država. Jer dok god nemamo Srbiju kao jednu snažnu institucionalnu državu, mi onda ne možemo da rešavamo druga nagomilana nacionalna pitanja. Jer evo uzmite, ako ste pre mesec i po dana imali nekakvo svesrpsko savetovanje kod Vučića u Vili Mir, ono s onim čuvenim ispijanjem vina, kada je Vučić okupio najveći deo opozicije iz Srbije i najveći deo pozicije i opozicije iz Republike Srpske i kada je tamo razgovarano o ugroženosti Srba u Republici Srpskoj. I kada je tamo usvojen određeni plan, dakle da se suprostavimo tada nasrtajima tog nekog visokog predstavnika međunarodne zajednice koji ima ovlašćenja ozbiljna u Bosni i Hercegovini i postoji opasnost da ta ovlašćenja primeni. I kada su se svi dakle saglasili na tom ispijanju vina, da ne priznaju dolaza Kristijana Šmita kao visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu, jer je nelegalno došao na tu poziciju, jer to ne podržavaju ni Rusija ni Kina i bilo ko kome je stalo do legalnosti i legaliteta, i što ne priznaju ključno ni vlast ni opozicija u Republici Srpskoj. Vi onda imate tog nitkova Aleksandra Vučića koji, da bi mu došla Merkelova, koja je inače lična prijateljica Kristijana Šmita, i ona je lično uradila sve da to Kristijana Šmita imenuje na tu poziciju, jer je to izrazito plaćena pozicija s jedne strane i s druge strane je dobra da sprovodi nemački interes na Balkanu. Dakle, lična prijateljica Kristijana Šmita je zahtevala od Vučića da ovaj prizna Šmita, ovaj ga je primio i to 2 dana u poslednjih 2 puta u poslednjih 10-ak dana, i zato Angela Merkel došla na kraju u Beograd da kaže Vučiću da je on dobar, da je ovakav, da je onakav. I kakvo je to onda nacionalno jedinstvo kada pljunete u lice Republici Srpskoj, a onda izvadite zastavu i kažete evo sad mašemo zastavama, iako sam vam pre 5 dana nabio nož u leđa. Iako ću to raditi sutra opet samo da bi ostao na vlasti. Iako sutra kad mi budu tražili unitarizaciju Bosne, naravno da ću pristati zato što neću da dozvolim da izgubim vlast u Beogradu. Dakle, to vam nije nacionalno jedinstvo, ali pak nacionalno jedinstvo vam je da kada usvojite nešto i kada se dogovorimo, da li ne pristajemo da Kristijan Šmit bude visoki predstavnik zato što je nelegalno izabran, ne pristajemo, onda niko iz srpske vlasti ne sme da prihvati da se sastane sa tim Šmitom. Tako pokazujemo jedinstvo. Tako pokazujemo da nam je stalo da branimo neki nacionalni interes. Isto tako, u Crnoj Gori, je li moguće da je 10 godina na vlasti Aleksandar Vučić i da za 10 godina niste imali ni jednu jedinu rečenicu protiv Mila Đukanovića? Čak i istog ovog pomenutog Selakovića koji je izmislio ovaj praznik 15. septembra. Dakle, istog tog Selakovića je slao na dan proslave Demokratske partije socijalista, gde je isti taj Selaković pričao najveće moguće pohvale na račun Mila Đukanovića kakve mu ni njegovi nisu slali. A imate, evo taj snimak možete da nađete na YouTube-u, kako se zahvaljuje jedan mali bednik Milu Đukanoviću i kako mu se uvlači zato što zna da mu je on u stvari šef. Kada je pao Milo Đukanović, ili skoro pa pao, godinu dana imate neverovatnu kampanju protiv vlade Zdravka Krivokapića, iako se u toj vladi nalazi najveći broj Srba od 1945. do danas. Od 1945. do danas, uključujući period kada su bili Momir Bulatović i Milo Đukanović od 1991. do 1997-1998. Nikada toliko Srba niste imali u vladi Crne Gore. Nikada. Nikada srpsko pitanje nije bilo toliko zaštićeno kao ovih godinu dana. Vi svaki dan imate sprovođenje anti-crnogorske kampanje u Beogradu, koja se ne svodi na obračun sa kriminalom, koja se ne svodi na obračun sa Milom Đukanovićem i njegovim parama, nego se svodi na obračun sa porodicom Zdravka Krivokapića, jer je na njih repetiran pištolj. Nikada nije na Blaža Đukanovića, sina Mila Đukanovića, koji je nosio po Beogradu. Nikada nije policija reagovala na Sveto Zaramarovića i na njegovog sina. Nikada na Brana Mićunovića i njegovu decu. Samo isključivo evo na Zdravka Krivokapića i na njegove. I na svakoga ko se ne uklapa u narativ da je Aleksandar Vučić predsednik svih Srba i da nama treba srpstvo po ugledu na ono koje se sprovodi na glavnom odboru Srpske napredne stranke, gde jedan čovek priča, svi drugi fanatično aplaudiraju, niti znaju čemu, niti znaju zbog čega. To nije srpski svet, to nije srpsko jedinstvo, a oni to uporno hoće. Evo vam dva problema. Dakle, nama treba saradnja sa Crnom Gorom, nama treba saradnja sa Republikom Srpskom, nama treba generalno saradnja sa svima koji normalno žele da sarađuju sa državom Srbijom i mi treba shodno tome da ostvarujemo svoj regionalni i svoj nacionalni interes. Ali to ne možemo dok nemamo institucije, to ne možemo dok nemamo vladavinu prava, to ne možemo dok nemamo jedan oblik pravedne tranzicije koja nam je neophodna, pravednog razvoja koja nam je neophodna. A to nam je sve, dakle, preduslov za sve to je da konačno, dakle, ovu bagru sklonimo, da ovu svezu kriminala i politike koja se krije ogrnuta zastavom i himnom, dakle, da bi opoganili, mi to moramo da raskinemo. Ne da ukinemo zastavu i himnu, nego da ukinemo mafiju koja se iza toga krije. Nacionalna sloboda takođe je jedan od pojmova koji se nalaze u imenu ovog, ajde kažemo, novopečanog praznika, jer praznik je osnovan 2020. godine, prave proslave nije bilo zbog pandemije koronavirusa, sad je ima, iako pandemija i dalje traje, ali eto, o tome možemo pričati možda u nekom drugom razgovoru. Ima li zapravo bilo kakve slobode pod režimom Aleksandra Vučića? Ili je to još jedna farsa, još jedan privid? Ima slobode. Mafija ima maksimalnu slobodu delovanja. Vi nikada niste imali situaciju i nigde u Evropi nemate situaciju da mafija ima toliku slobodu delovanja. Dakle, apsoluta sloboda, pa nemate ni jednog u zatvoru. Nemate ni jednog mafijaša koji odgovara za dela. Uključiv čak je evo i ove Belivuka i ostalo, pa da nisu stranci poslali dokazni materijal, pa ne bi ni od toga ništa bilo. Dakle, sloboda je apsolutna za mafiju, za pranje para, za švercovanje narkotika, za švercovanje oružja, za otimanje državnih resursa, za to da mafija može da prospe otrove gde god hoće, za to da mafija može da eksploatiše vetar, da može da eksploatiše sada sunce. Evo, nedavno je Vučić potpisao ugovor s jednom američkom kompanijom od 5 zaposlenih, koja će da dobije 3,5% ukupnog tržišta električne energije u Srbiji, gde će oni da grade nekakve solarne elektrane, a interesantno 10 dana pre potpisivanja tog ugovora, koji je potpuno mimo zakonske regulative Republike Srbije, potpuno mimo energetske strategije Republike Srbije, dakle potpuno mimo svake logike na kome počiva srpski energetski sistem. Dakle, vi ste imali 10 dana pre potpisivanja tog ugovora da su Zvonko Veselinović i Nikola Petrović oformili zajedničku firmu za proizvodnju električne energije iz solarnih elektrana, odnosno za proizvodnju i izgradnju solarnih elektrana. Pa evo, kad te dve stvari dovedete u korelaciju, vrlo je moguće da je ovaj ugovor sa Amerikancima potpisan kako bi bila pokrivalica za ulazak ovih ljudi u taj ozbiljan biznis sa solarnim elektranama i sa 3,5% srpskog tržišta električne energije, što je oko 100 miliona evra godišnje. Opet kažemo, eto, to vam je maksimalna sloboda delovanja. Gde ćete veću slobodu? Pa vi mislite, evo, u Nemačkoj da je moguće da neki tipovi tog profila dobiju 3% tržišta električne energije ili u bilo koje drugoj uređene zemlje. Ovo je Eldorado za kriminalce. Oni uživaju, pa njima nikad bolje. Pa nijedno je barabi, krenite od bilo kog sela u Srbiji pa do Beograda, svaka baraba je na vlasti, svaku je angažovala Srpska napredna stranka i svaka uživa u životu. Na slobodi, u parama, u tenderima, u drogi, u ne zna se čemu sve. Gde ćete vi veću slobodu? Dakle, ovo je sloboda za mafiju. I oni to više ni ne kriju. Ali nije sloboda za običnog čoveka, što bi trebalo da bude ideal slobode. Sloboda za obrazovanje, sloboda za rad, sloboda za život, sloboda za pristup, podjednak i pravedan pristup svim resursima, ista prava za sve, iste mogućnosti za svakoga. Ako se trudite da ste onda više nagrađeni, da imate društvenu prohodnost u skladu sa svojim znanjima, vrednostima, vrednoćom. Dakle, to je sloboda. Tako je ona i definisana u modernom smislu te reči, a ne da neka baraba i ološ iskoči kroz prozor suda u Novom Sadu i posle godinu dana postane najbolji drugar gradonačelnika Novog Sada koji dobija sve poslove u gradu, koji dobija 100 miliona evra i nema 30 godina, ima jedno od najrazvijenijih firmi u Novom Sadu, a proslavio se bežanjem iz suda tako što iskočio sa drugog sprata. Dakle, kako mislite iskočio kroz prozor? Pa malo zaputio se, kad je video da ne ide dobro suđenje, zaputio se, iskočio kroz prozor. A kome je reč? Pa tu ima neki mali Bosanac koji predvodi, praktično vodi Novi Sad. Ali nije on jedini, dakle, to su vam, pa svi su vam takvi. Svi su vam takvi. A Kokeza je vodio magarca po Sutomoru, pa je postao multimilioner. Ima 620 miliona sa carina samo što su uzeli. Niko odgovarao. Gde su te pare? Gde su vam razni tenderi svih ovih 10 godina unazad? Koliko tu milijardi evra prošlo? Koji su nam vlasnici kapitala? Pa vi znate da nijedan vlasnik kapitala u Vučićevom okruženju pre 5 godina nije imao dinara u džepu. Dinara u džepu. A sada su to multimilijarderi. Multimilijarderi koji uzimaju sve. A svi su iz kriminalnog miljeja. Svi. Pa vi samo pogledajte. Videli ste kako se zove na onoj proslavi Informera. Pa tamo u proslavi Informera vi ste imali 20-ak multimilionera koji su tamo prisustvovali i koji su uglavnom svi robijaške ptičice. Ili su bili na robiji ili bi trebali da budu na robiji ako bi ova država bila pravna država, a ne država u kojoj jedino slobodu imaju kriminalci. Samo bih vas pitao, dakle, sami ste rekli da se mrežom Aleksandra Vučića krije iza zastave, iza nacije i imamo sad taj spin da ako neko kaže ovo što vi kažete ili na neki drugi način iskritikuje ovaj praznik ili neke druge odluke ovog režima koje su vezane za nacionalne interese i tako dalje, odmah ga okarakterišu kao izdajnika, kao nekoga kome nisu važne ni zastava, ni himna, ni država, ni bilo kakvi drugi nacionalni simboli, ni narod i tako dalje. Kako odgovoriti na taj spin? Postoji li odgovor na taj spin? Da kada nešto, Vučić je oko sebe okupio prvo te kriminalce u prvom prstenu, a drugo i obične ljude je počeo da potkupljuje na razne načine. Dakle, vi sad imate jednu spregu, pre svega interesu. Dakle, da se razumemo, niko od naprednjaka ne voli Vučića. Dakle, svi su tu iz određenog manjeg ili većeg interesa. I rade po matrici, onoj staroj radikalskoj. Dakle, jer pazite, vi sad, ako biste citirali Vučića iz 1994. godine, Vučić 1994. godine je besomučno ponavljao da koga god zapad pokvali, ne samo 1994. dakle, do skoro, do 2008. je govorio da koga god zapad pohvali, da je taj sigurno izdajnik. Sećate se da je to bila radikalska mantra. Samo da nas slučajno ne pohvali neko sa zapada, koga god neko sa zapada pohvali, taj je izdajnik. To im je bila matrica na kojoj su oni funkcionisali 25 godina. 25 godina ste vi imali Vučića da je ponavljao da je izdajnik svako koga pohvali neko sa zapada, a onda je on počeo da organizuje dolazak tih zapadnjaka i da im ovde priređuje doček, evo kao sada Angeli Merkel, dakle sa sve zastavama Nemačke po čitavoj Srbiji i ranije Makronu dovede mu na Kalemegdan da mu aplaudiraju ljudi dok on priča da je Kosovo nezavisna država i to pritom u momentu dok njemu, tom Makronu, u Parizu žuti prsluci donose maketu giljotine da mu pokažu otprilike šta misle o njegovoj politici, njemu Vučić u Beogradu napravi, da tako se izrazi, happening politički, gde on može da drži govor, gde mu svi aplaudiraju i tako dalje. Dakle, napravio kupleraj od države i sada pak, za razliku od pre 20 godina, sada kada vas pohvali zapad, sad se to uzima da je najbolja moguća stvar, da to sigurno znači da je Srbija na dobrom putu, da to nije da slučajno ga je Merkelova pohvalila zato što je obećao da će dati litijum, Kosovo, Republiku Srpsku i ostalo, nego zato što je on hrabar, zato što je on ovaka, zato što je to on onaka. Znači, njih uhvatiti, da im kažete, izvinite, pa pre 10 godina ste pričali ovo, pre 5 godina ovo, pre 20 ovo, oni će vas napasti i ubedit će vas u stvari da ste vi pričali to. i da oni nikada, da su oni uvek bili proevropski, da su oni uvek bili za Zapad, da su oni uvek bili za Evropsku uniju, dok im sutra ne dođe Kinez, onda će svi da budu Kinezi, svi će da imaju zakušene oči. Pa onda sutra kad dođe Putin, onda su svi Rusi. Pa kad dođe Erdogan, onda su svi Turci. Dakle, to je jedna prostitucija politička kakvu nikad niko nije video. Pa čak i jedan Boris Tadić, koji je bio sve samo nenacionalni političar. Ili Zoran Džinđić. Pa oni kada im je bilo ponuđeno od iste te Nemačke, i Zoranu Đinđiću od Gerharda Šredera i njegovog prijatelja Joške Fišera, dakle, je bilo ponuđeno da rešava pitanje Kosova i srpsko nacionalno pitanje na štetu Srba, a da će za uzvrat dobiti određene beneficije, pa to ni Đinđić nije prihvatio i zato je platio glavom. Ili pak imate Tadića koji je Angelu Merkel odbio 2011. kad je ona bila u naletu snage, dakle, kad je ona bila tek u prvoj polovini svoje vlasti, a ne sada kada odlazi sa vlasti. Pa ste imali da je odbio Boris Tadić Angelu Merkel. A ovaj bre sve prihvata. Nema, ovaj će nam sutra prodati bubreg i plućno krilo svakom stanovniku. To su ljudi spremni na to. Boriti se protiv toga. Prvo, to je sveta dužnost. Dakle, mi to moramo proglasiti bukvalno za svetu obavezu svakog čestitog čoveka da sve što može da uradi protiv ovih bandita da uradi. Da li to da ovako priča na alternativnim medijima, da li da priča u komšiluku, da li da se dere sa terase, da li da glasno priča u kafani, da li da viče na ulici. Dakle, šta god, samo da ovoj bandi ne damo mira. To je band. I onda u režimskim medijima imate taj spin koji sam spomenuo, to da ste vi eto, protiv zastave, protiv himne, protiv nacije, da ste izdajnici i tako dalje, da ste strani plaćnici. I šta je odgovor onda na to? Da li je odgovor, na primer, da li je odgovor na to, ne znam, ono što je radio, na primer, Brajan Brković iz Stranke Slobode i Pravde u Novom Sadu, kada je napisao afere režima na jednoj od, pa, ajde kažemo, trobojki koje su nacrtane na jednoj od novosadskih bandera. Da li je to odgovor? Da li su takve akcije odgovor? Šta je odgovor? Ni to rešenje, zato što je to upravo ono što je vlast htela da postigne. Dakle, oni su hteli da postignu, da prikažu da samo oni poštuju zastavu. Dakle, to isto nije rešenje. Ali rešenje je vrlo prosto. Ne može neko mene, kojima su svi preci učestvovali u odbrani te zastave. Ne može meni neko ko sam kaže, pazite, sad citiram Aleksandra Vučića, nikad mi niko nije bio ni četnik ni partizan. Dakle, to je rekao Vučić. Što znači? Da mu se niko iz porodice nije okrvavio gaće da bi odbranio tu zastavu i tu slobodu i to nacionalno jedinstvo. Sam je on rekao. Znači, citiram Aleksandra Vučića, nikad mi niko nije bio ni četnik, ni partizan. Dakle, šta je mogao da bude neko iz porodice Aleksandra Vučića ko nije bio ni četnik, ni partizan? U najmanju ruku je bio, jel tako, saradnik, prećuti saradnik okupatora, i nije se borio za nacionalnu zastavu, jedinstvo i nacionalnu slobodu. Dakle, to je sam Vučić rekao. Znači, kako sad meni takav čovek ili milionima Srba, kako takav čovek može da kaže da mi nismo adekvatni branioci slobode, jedinstva i nacionalne zastave? Svatate, mi to je bagri. Ne smemo da dozvolimo da oni nas sve ubede da smo mi manje vredni. A oni to rade svaki dan. Jer oni su sada postali one, kao iz Orvelove farme, one jednakije svinje. Oni se pitaju, iako su nepismeni. Oni se pitaju, iako su zarozani, slinavi. Najgori šljam koji je mogao da zadesi ove narode. I to je sakupio sa smetlišta svih političkih grupacija. Mi ne smemo da pristanemo da nas oni ubede da su u pravu. Oni sada jesu jači. Nije sporno, mafiju su organizovali, okupirali državu, dobili međunarodnu podršku. Dakle, trenutno su jači. Ali ne smemo da pristanemo da nas oni ubede. I promenit će se okolnosti. Ako ne budu nas ubedili da su oni u pravu, očistit ćemo ih kao, zgazit ćemo ih kao mačem u škatlu. A onda ćemo im sve ovo naplatiti. Ali na način kako funkcioniše institucionalna država. Druže, dođi vamo. Tu. Šta znaš da radiš? Šta si završio škole? To i to. Gde si završio? Kako ste se zvali profesori? Kako ste se zvali? Kad si polagao ispite? Aha, znači ne možeš. Pa ajde da vidimo, dakle, gde si kupio diplomu? To za ove koji su kupili diplomu. Druže, koliko si imao para 2015. na računu? 0 dinara. A sad imaš 100 miliona evra. Odakle ti se 100 miliona evra? Pa ni Cristiano Ronaldo ne može da ima 100 miliona evra, iako je najplaćeniji fudbaler na svetu. Đoković ne može da postigne koliko para imaju Millennium grupe, Bosanac, Snajper, ne znam, Kokeza i slični. Đoković ne može za karijeru blistavu najboljeg sportista i tenisera svih vremena, nije uspeo da zaradi koliko ove barabe. Znači, ne možeš da dokažeš odakle ti, daj vamo. Znate kako će se to brzo raščistiti? Samo je potrebno da nas sada ta bagra ne ubedi da su oni u pravu i da im ne dozvolimo da legalizuju ovako stanje. Jer oni sada teže da legalizuju ovako stanje. Da se nenormalno prihvati za normalno. Da se kriminal prihvati za normalno funkcionisanje. Da se mafija prihvati kao jedina organizacija koja ovde može da postoji. E, ako mi to ne pristanemo na to, sada je to, dakle, samo nepristajanje, kao po Turcima. Znači, sve imaju, kao i Turci, tako se i ponašaju, kao dahije. E, jedino što ne mogu po cenu nabijanja na kolac da nas ubede da pređemo u islam. E, i dovoljan broj nas neće preći u taj njihov islam i pobedit ćemo ih. I to vrlo brzo, bez obzira što oni misle da će to trajati jako dugo. Ok. Dveri u današnjem saopštenju pod naslovom "Danas je nacionalni nevučićev praznik" smatraju kako to što SNS koristi nacionalne teme u predizborne svrhe ne treba da ogadi rodoljublje i to što time skreću pažnju od kriminala i korupciju koju su ograzili ne sme da smanji naša ljubav prema otadžbini, da danas nije Vučićev već nacionalni praznik bez obzira koliko ga on zloupotrebljavao i da sadašnji režim će proći, ali će ostati srpsko jedinstvo, sloboda i nacionalna zastava kao ideal svih srpskih patriota, bez obzira na ideološke i političke podele. To je, kaže, to zapravo suština postojanja i njihovog programa. Mene interesuje da li postoji vrednost ovog praznika u tome da će režim proći, ali da će praznik posvećen nacionalnom jedinstvu, slobodi i nacionalnoj zastavi ostati. Opet kažem, znači, nama je potreban takav praznik. Takav praznik bi trebao da bude ili na Vidovdan ili na Svetog Savu. Dakle, to su prirodni dani kada svi Srbi gde god žive osjećaju jedinstvo sa maticom. Dakle, niko ne zna šta je bilo 15. septembra. Nemoguće je, opet vam ponavljam, da se jedan dan probudi Nikola Selaković i da odredi šta je nacionalni praznik. To ne biva. Čak i mnogo ozbiljniji likovi od nekog Selakovića i Vučića to nisu uspevali da urade, a kamoli oni takvi. Dakle, nemojmo sada ni da svaku njihovu podvalu mi prihvatamo kao završnu stvar. A imali su i komunisti brojne praznike, pa su oni prestali da postoje. Razni 29. novembri i ne znam ti nekakvi sve, pa to više ne postoji. Jer nije bilo prirodno, bilo je veštački, bilo je nametnuto. Bez obzira što je trajalo i 50 godina, ali nije uspelo da se zapati zato što nije organska stvar. Organska stvar vezano Srba za maticu i za istoriju, opet kažem, su Vidovdan i Savindan. I to su nam čak i priznavali stranci kada su nam na američkom kongresu, odnosno na Beloj kući, kada je na Vidovdan se vijorila srpska zastava. Dakle, i tada je pisalo da je to srpski dan. Jer su i oni znali tada, pre 100 i nešto godina, dakle, da je to naš nacionalni praznik. Zbog čega Vučić i Dodik nisu smeli da odaberu Vidovdan kao nacionalni praznik, je to pak pravo pitanje. Pravo pitanje je zašto mi ne obeležavamo 28. jun kao državni praznik, kao neradni dan, kao dan kada zaista se svi dovodimo jedni u vezu sa drugima. Dobro, evo, spomenuli ste komuniste. Ajde, komuniste kad došli na vlast, ili titoiste, kako god uzeli, su imali tu ideju da istorija kreće od njih. I mahom totalitarni režimi u istoriji su hteli da pokažu da istorija kreće od njih. Da li može to da bude motiv toga da se ne uzimaju Vidovdan i Savindan, za koje kažete da su prirodni praznici, organski praznici, kada treba se slavi srpsko jedinstvo, nego se pravi jedan potpuno nov praznik za nešto tako. Da li možda da budemo? Tako je, pa to vam je to. Znači, oni sve vreme pokušavaju da dokažu da su oni ispravni, dobri, a da smo svi mi drugi ološ. Dakle, svaka stvar koju rade služi tome. Jer da postoji, dakle, evo da postoji mrva poštenja u njima. pa i u odabiru nacionalnih praznika. Oni ne bi se ponašali na način na koji se ponašaju. Znači, nego bi imali, makar na taj dan bi pokušali da naprave to zaista nacionalno jedinstvo. Ali oni to ne pokušavaju, nego je to dan za njih. Dan kada treba da ponize druge. Dan kada treba da se iskaže ljubav prema vođi Aleksandru Vučiću. Dan kada treba da se ponizi onaj drugi. Dan kada treba komšiji da se natrlja na nos nešto. To je ta, to on funkcioniše na podelama. Aleksandar Vučić je duboko nesrećna ličnost koji sve što radi, radi tako da nekome napakosti. Dakle, on ne može da vidi, on dvoje ljudi nasmejanih na ulici kad vidi pa njemu upropašćen dan. Dakle, on ne može da izdrži sreću zato što je duboko nesrećan čovek. Duboko nesrećan, to se vidi. I sad taj svoj mrak preliva na sve nas. I onda pravi te zavade. I onda ne dozvoljava čak da prirodne stvari, o što smo pričali, organske stvari dođu na dnevni red. Jeste organska stvar da mi iskažemo jedinstvo sa Republikom Srpskom i sa generalno sa svim krajevima gde Srbi žive. Dakle, to je organska stvar, to nije ništa sporno. To je potrebno. I to su Dveri u pravu. Ali način da Nikola Selaković se jedan dan probudi i odabere praznik, to nije normalno. Kada već imamo odabran praznik, a to je Vidovdan. Da li ima ikog od nas ko ne zna šta je Vidovdan? Nema. Čak i u komunizmu to nije bilo iščililo. Čak ni tu. A da li je logično onda da pokažete jedinstvo na taj dan? Jeste. Zašto niste? Pa zato što se Vučić plaši Vidovdanskog zaveta, zato što se on plaši Kosovskog zaveta, zato što se on plaši simbolike koju to nosi. I onda će nam odabrati nešto potpuno isprazno da bi onanisao praktično nad sobom koliko je veliki, a da suštinski promaši suštinu i da vrlo verovatno kada Vučića više ne bude, da onda i taj praznik tako prođe kao da nije ni postojao i da onda ispadne da mi kao nacija ne vodimo računa, da mi smo nehajni i tako dalje i tako dalje. A suštinski to nije istina, nego istina da prosto niko kad mu je nešto nametnuto, pogotovo kada je nešto zloupotrebljeno, to prirodno odbija. Da li ste vi istakli zastavu danas? Pa ja nisam istakao zastavu danas iz ovih razloga koje sam rekao. Dakle, ja svoju zastavu svaki dan nosim na srcu. Ja sam sa svojom zastavom odrastao od malih nogu jer sam tako odgojen. Ja ćirilicu koristim od kad znam za sebe. Ja sam sve svoje naučne radove, sve svoje, ne znam, master tezu, diplomski rad. Dakle, sve sam pisao na ćirilici. Dakle, ne treba Vučić da mi objasni šta je ćirilica. Dakle, ne treba neki takav da štiti ćirilicu od mene. Dakle, i isto tako neko kome niko nije bio ni četnik ni partizan će sad mene ili vas ili najveći deo Srba da uči patriotizmu. A nemoj, brate, ti da nas učiš ako nisi bio, ako nemaš iz porodice nikoga ko je mogao ti prenese šta je junaštvo, šta je čojstvo, šta je sloboda i šta je borba za nacionalnu zastavu. Pa nemoj me, brate, nemoj me ti učiti tome. Nemoj me ti učiti tome jer ja jako dobro znam šta je to. Ne ja. Milioni Srba to jako dobro znaju. Ali ta bagra nam ubija samopouzdanje i oni koji znaju i oni kojima su dedovi i pradedovi ostavili kosti na proboju Solunskog fronta i oni koji su oslobodili ovu državu danas čudom gledaju osiromašeni, gledaju da dobiju hrvatske papire, da pobegnu u inostranstvo. Što o tome ne priča? Slavimo dan nacionalne zastave gde u Hrvatskoj je zabranjeno da se istakne srpska zastava, kao što vidite danas, a gro ljudi, x glasača Srpske napredne stranke, jedan dan ide, mitinguje protiv Oluje i nosi srpsku zastavu nacionalnog jedinstva koju mu je Vučić ubacio u ruku sa 2000 dinara i sendvičom, a onda juri da dobije hrvatske papire ili mađarske papire da bi pobegao u Evropsku uniju. Jer to je Srbija koja nam treba. Sa sve zastavom tom kojom viore. Evo ovde su sad dali deci iz Republike Srpske u studentskim domovima da isteknu zastave. Lepa slika, neću da kažem, i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Nišu. Šta sad ta deca, danas su istekli srpske zastave, sutra će da jure da pobegnu u inostranstvo. Pa ja mislim da je glavna nacionalna stvar sačuvati državu, sačuvati te ljude u zemlji, sačuvati institucije, sačuvati patriotizam tako da kad je neko lekar bude dobar lekar, kad je neko inženjer bude dobar inženjer, kad je neko učitelj bude dobar učitelj, kad je neko zavarivač bude dobar zavarivač, da ima društvenu prohodnost shodno tome. A ne da mu nabijete zastavu, a da on onda juri hrvatske papire da pobegne iz zemlje. Jer to nije sramota. Koliko, evo samo uzmite na proslavama Oluje, obeležavanjima Oluje i drugih zločina koje su Hrvati počinili nad srpskim narodom, koliko ljudi je tamo sa hrvatskim pasošom i koliko je dece njihove pobeglo u inostranstvo sa hrvatskim pasošom. Sa putovnicom, sa šahovnicom. A ti ćeš da mi pričaš o nacionalnom jedinstvu. 600.000 ljudi nam je za 10 godina otišlo. Najobrazovaniji. Uglavnom tako što su kupovali hrvatske papire. Pa vi sada imate da ljudi koji nemaju veze sa Hrvatskom odlaze u Vukovar, odlaze u Beli Manastir. Tamo se lažno prijavljuju na adrese u tim mestima kako bi mogli da odu u inostranstvo da rade. Jer znate da imate i to kao masovnu pojavu. Jer vi znate da imate ljude koji izmišljaju babe i dede da su im bili Bugari ili Mađari samo da bi dobili bugarski ili mađarski pasoš. Jer to je nacionalno jedinstvo. To je ekonomski tigar. To je Srbija koju hoćemo. Nemojte, znači neće niko takvu zemlju. Ali ćemo se izboriti za bolju zemlju. Nećemo mi ovom ološu dozvoliti. Ja vam kažem, samo da ne pristanemo da nas oni ubede. Jer oni udaraju na mozak, oni su toliko uporni, to su kao orke iz Gospodara prstenova. Dakle, ljudi stvoreni, ja ne znam gde su ti ljudi živeli. Ja stvarno, pa to je kod da su stvoreni iz zemlje. Bez prošlosti, bez budućnosti, kao balvani. I samo daj, Vučić. Sutra da im kaže, okačite ustaške kape, stavit će ustaške kape. Za 30.000 dinara plate. I on će im reći, to je to, braćo, ustaše su stvari Srbi. To nema, bre, to samo kažem da nam ne udare na mozak, dakle, da nas, jer vidite, oni svaki dan atakuju na to. Svaki dan. Gospodine Paroviću, hvala vam tome što ste govorili Srbini. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, Srbin.info je govorio predsjednik Narodnog slobodarskog pokreta u tehničkom mandatu, gospodin Miroslav Parović.